Za mene si madam, govorim ti vi, iako od mene mlađa si. Nije to zbog godina, ni zbog poštovanja. Ako pređemo na ti, za korak mali, bili bi bliži. Mogao bih onda srce ti otvoriti i svašta ti reći. Kako nema kraja kada se javiš mojoj sreći. Mogao bi ti priznati da gledam ti usne ko dete slatkiše. Da te očima pijem i da si mi draga od svega najviše. Ti me uspavljuješ, ti me i budiš. Samo ne bih da zamisli moje baš ti da mi sudiš. Zato sam, madam, sa vama na vi. Znam da se čudite mojoj kurtoaziji, ali dokle god si ti, zapravo vi, lakše će mi srce čežnjivo ćutati i bez reči jedne potajno vas slutiti.